bilo za dve sekunde. Juvela majstore, čekaj stani, dođe Juvela majstore, čekaj stani, blako je. Dobroveče, čekaj stani, blako je. Lisica, čekaj stani, et. Čekajte ljudi, polako je. Daj mi jedne ovo ono, et. Daj mi jedne bombone, et. Kakve sad bombone, čekaj stani. Ovo mora stavim u topi, et. Možda igram telefonu, pa brže povlači poteze, et. Pa može da se desi, et. Ko je to rekao, et? Ko je to rekao, et? Sudija, proveri, proveri ovo, proveri ono, et. Čekaj, prijatelju, nekako na bučku moram ovo lika, et. Ko je to rekao? Čunga longa, et. Žvakice čunga longa, et. Čekaj, prijatelju, kakve sa žvake čunga longa? Čekaj, stani, blako, et. Čekaj, stani, prijatelju, kakve sa žvake čunga longa, et. Čekaj, stani, o, ovo je viđen, zemljač. Ovo je viđen, dobro? Na telefonu se sporije igra, et. Ja ne razumem šta hoćeš ti od mene, prijatelju. Pojedem ovde, pojedem ovde. Čekaj da pojedem ovde, et. Čekaj, prijatelju, da pojedemo nešto, et. Čekaj, prijatelju, možda C4 pa D5. Pazi, možda se desi, ali ima tu da nešto bučka, razumeš? Da ti kaže, deki, ima tu nešto da bučka, et. Dobro, ovde ću da uzmem. Možda ovo, možda se idemo jednu žvakicu, et. Čekajte, ljudi, polako, moramo nekako ovog lika na bučku ili na mučku. Kako beš ide, et? Zaboravio sam, ljudi. Kako beš ide, moramo lika na bučku ili na mučku, et? Nikad nisam znao, iskreno, et. Ajde, velemajstere, pakujte ćebe, et. Dobro, to možda uzmem, zemljač. Ja ću to da uzmem, pa se dogovaramo za dalje, prijatelju. Prijatelju, ja ću to da uzmem. Jedi, dok si mlad. Dobro, gricko, gricko, šta sada radim? Pa šta sada radim? Nek mi nos pocrveni, et. Šta je to u tvojim venama? Tu možda, et. Čekaj, prijatelju. I ovo ću da pojedem, et. Gde si, Gafuroviću? Gafur je stigao! Pa da li je moguće, ljudi, da je Gafur stigao? Jeli ga fure sunce ti ja tvoje poljubim? Zašto ti kastiš, et? Jeli ga Fureviću, et? Gde si Samir, et? Pa kako on ima sve, a ti Dene nemaš ništa, et? Pa to se ja prijatelju pitam. Kako prijatelju ona mučku dobija sve, brate, a ja ništa, et? Čekaj prijatelju, kako ona bučku igra, a ja nemam ništa, et? Tu dobro? Gde si ga fure? Gde si Anton Valentić? Šta je ovo? Večeras dve rede ljudi. Prepodne, et. Vidi ovo kako ga mučka, et. Vidi šta hoće na bučku da mi proda, et. Pa da li je ovo realno, brat? Pa da li je ovo realno da mi proda bučku, et? Ljudi, da li je realno da će mi čovjek prode bučku, et? Ljudi, da li je moguće, ovo će da istrči mnogo brzo, et? E, moj velemajstore, dimba, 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 ode, ode, ode do vrata, pozdrav zemljače, pozdrav iz Budve, et. Pozdrav od Budve, pozdrav za Budvu, pozdrav za ove, pozdrav za one, pa koliko vas ima, sunce vam poljubim, grčenje u Grčkoj, et. Čekaj, stani ovaj brzali, znaš, možda nekako na bučku da ga, znaš, ljudi, moramo nekako ovog lika na bučku, et, idi na more, et, a zašto da idem na more, et, a šta ću ja na moru, et, bolje ovde i onde, dođi mi, velemajstore, moram malo da ga, znaš, uplašim, et, dade čovjek damu, kada se ništa nije desilo, et. A zašto prijatelju da ne da damu? A čime se bavi ta dama? Tako je, majstore, za tikvu se ovatije. Gde si ranije bio, gospodje, et. Bolje su ovi, bolje su oni, et. Ko je bolji, goti? Ko je bolji, goti, sunce ti, prijateljsko, ko je bolji, et? I zašto je bolji? Da ga ja vidim, et. Goti, baci neki potes. Goti, baci neki potes, da ne skinem kaj za džabe, et. Goti, jedemo i pijemo pivo, et. Ju, moram da mu svirnem jedan kako me Bog dao ovde. Primi ga, zemljače, primi jedan. Jedan će da primi, što je sigurno. I odavde još jedan će da primi, zemljače, kako te Bog dao. Vidiš kako se lepo igra sa majstorima. Bacite like, ljudi. Ko ne baci like, vodit ću ga na dva more. Pa SD6, Dejane. Ju, SH5. Ju, ovde. Ju, onde. Pa kako na bučku da ga bučnemo, et? Šah tu, moraš da se vrati, šah tu i remi, remi. Šah tu i remi, remi, et. Pa da li je moguće da moram ovog velemajstora na bučku? Buć, buć! Buć, buć! Buć, buć, vidi kako se velemajstor bučka na moru. Dođi mi, velemajstore. Čekaj, stani, bre, punim papriku, bre. Cepaj majicu, bre. Samir Furović, sek 129, 1000 eura, hvala ti puno, hvala ti puno, malo donacije, mnogo šaka, ako ste iz inostranstva preko Paypala, ako ste iz Srbije, dinarski račun, sve piše u opisu live streama, nadam se da sam se i naučio, i nasmejao, do neba, hvala.
Trati samo ovako, dimba dimba. Tako je Gafurović, čekaj bre Ice, pa majcu bre, ti ćeš meni da sam ja ovakav, ja onakav, pa volim ove sa titulom, nemoj da bežiš, good gamesar, molim me, pa jednem ja da imam bolju statistiku, gde si Petre, gde si Petre, što kasniš ti Petre, da se ljude poput meni, samo čuješ, ajde, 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 samo čuješ, ajde, ajde, meni ne bi dobio ovoj poziciji, još to mi rekao, još to mi rekao, čekaj stani, drži vodu, ima li ovo, ima li ono, et. Čekajte ljudi, čekaj ovde, ovde, na bučku sam trebao, šta kažeš ti, šta ti kažeš, et. Čekajte ljudi, dade čovek, ovde mi dade kvalitet, ali LG5, LG5, kada mi plakuje, LG5, znači ne sme da uzme, jer visi koluster tu, visi ovde, et. Teo meni da proda bučku, et. E, moj prijatelju, teo meni čovek da proda bučku, et. I na kraju da ja njemu prodam bučku, et. I na kraju ja njemu da prodam bučku, et. Good game, sir. Good game.